Napali su Montenegro Airlines, to sam čuo. Ko je napali Montenegro Airlines? Hotelijeri su napali Montenegro Airlines. Oružana, rekli su da su skupi. Da su letovi skupi, njihova usluga je skupa, a ovi, ne, kako i mi skupi, mi smo, mi smo možda najeftini. Oni su najeftini. U Crnogoru, mi smo najeftini u Crnogoru. Zove gosta, nećemo, ne puštamo. Nećemo, ne puštamo. Montenegro, to je jeftina kompanija. Goro, rekao je Đurišić, mi smo najeftini u Crnogoru. Đurišić. U svih kompanija mi smo najeftini. Najeftini u Crnogoru, svi javio kompanije. Sigurno, pa što ti je da 200 eura, pođeš do Beograda i nadat? To je za 200-300 eura. Koliko može za 200 eura goriva napuniti avion? Nikoliko. Ništa, to može čep onaj. Čep od goriva. Čep od goriva, ne možeš više. Avion kad dođe na benzinsku pumpu, kad kaže onome napuni mi 200 eura, najde se smije. Benzinsku pumpu, najde se smije. Ne, pa nemaš to. Pa daj se samo 200 eura. S ovom makinom. Ti uđeš u naš veliki avion. Poziš ovo i došla si 200 eura. Imaš, jagnjetinu ima, nemaš to, nema. A ima frajera, znaš koji, do čepa. Volim, do čepa. Znaš kako ti to družiš? Do čepa. Volio bi da letim tim avionom, da vozim ja. Ja bi volio da ga vozim, mislim. Da ga podigne ono, pa da ga spuštim, da se slomim. Ja volio gore da ga vozim i da otvorim. Ja iskočim iz padobrana i da gleda njih kako padaju. No, oni bi prije. Ja volio da vozim avion. Lijepo je to. Otvorim staklo, stavim ruku na prozor, brate. Pušiš. Umiješ, pušim. Cigare, puštiš muziku. Malo se zavalim u sic. Puštiš malo muzike, koloniju. Bapa. Je li izdala novi album Kolonija? Moram uzeti. Kako nije, Indija i Ragandi. Ja imam svaku njenu pjesmu u glavu. Mislim i Shapiro rekao. Shapiro sam ti rekao. I tečno bih čeka kad je odmor u gimnaziju da se vozam. A neka sam pantio februar, neka sam februar po San Remu pantio. Sad ne znam da li postoji više. Postoji, Pipo Vauda, mlađi no ikad. Zajebat će Mila Đukanović. Čita sam da ima. Pipo Vauda. Žeranto ti da je. Nema, ako će onoga zajebati. On nije živi 1000 godina. Neka živi, presadio je kosu, operisao je glavu. Operisao je zube, presadio je oči i presadio je uši. Samo ga boljelite operaciju. Neka živi, neka cvjeta, Crna Gora naša sveta. A vidi ovo što sam htio da te pitam. Nešto, helikopter. Ono gore je zajebano, ono što se vrti. E, ona Elisa. Ono je zajebano. Ono, da ti se zaplete kosa ili ono, dugu kosa. I prdi mnogo. Reci mi ovo, Gorane, treba bar...